Di Radio Otaku. Di Radio I čao ekipa, dobrodošli u još jedan moj video. Mi smo odčekali sa snimanje, tako ćemo i nastaviti. Uđi u kadar, molim te, mislim da se ne vidiš baš. A nije ni bitno, bitno da se čujemo. Čujemo se, profesor. Čujemo se, profesor. Čujemo se, a. Šta da nas radimo? Da nas radimo Smash or Pass. Ali balkanskih youtubera. Reci! Znači, ja im dajem youtubere i smešaju ih ili pesaju. Prvi je Matija Lazarević ili Lazy. Ako hoćete, možete i u glas posle s nama. 3, 4, Smash! Ovo je bilo pre slabo, ture ponovo. 3, 4, sad, Smash! Drugi na redu je, vjerovali li ne, Baka Prase. Smash! A će bi nekako, će bi pes. Samo to bilo pitan. Idući je Čoda. On mi je sladak i smišan mi, ali nekako nije, ima dobre baze, ali nekako nije moj džir, momka. Nije onako gang. Čelo. Nije opasan. Više on je kao slatkica, ona pa dobra. Ne vidim ga. Onda za Čodu šta ste rekli? Meni je pes samo zato što mi je on nekako nije moj tip. Kao on je ono smišan, dobar, kao zabavan, ali ono, trijama moć. E, trijama ima to ili nešto, a vi? Da, ja, tako. Znači pes. Okej. Idući je Ilija Radlić ili Nogato? Smash. Smash. Točno je, na kako koji slici? Meni par je dobar. Dobar je, odredi mi ovdje kape nosi. A nije lud je malo vidi. Je. Ima tu genga. Ima nešto luđački u sebi. Ima. Ali došlo je vrijeme da se skene klapa s glave. Alen Žabo ili Vanimi? Pes. Idući je Nedim Lebić. Pes. Ja već znam ove kad smo ih ocjenivali pa ono. Da ga ja vidim. Ne volim bradu, pes. Idući je Rasta. Meni je pes. Meni je nije moj džir. Ne moj. Tvoj. Farlje mi pre malo za me. Da, mislim ja sam malo. Koliko on ima godina? Nešto mlado. Nije 15, ali... Dobro, pa nisam 18. Nisam predofil. Da, pes. Pes. Andrija Jom. Pes. Filip Dejanović, Secret. Pes. Pes. A on je sladak. A sladak, ali nije moj tip. A dobro, on je sladak, je Andrija Jog. Ali mi je tip. A dobro, ali Andrija mi je nekako previše ono. Ali ova je simpatičan. Pa simpatičan, ali nekako mi je preblag. Meni su obojica slatki, ali nisu moj džic. Ne znam, ja sam pobjedljena. Pa ja ću već Smash. Jota Freestyle. Sladak je on. A Jota mi je težak. Jota mi je zabavan. Ali, pa ne znam. A meni on nije loš, meni je on smeš. Ima dobra baza, smijela bi sa smeš. Meni je on smeš. Aha. Smeš. Tebi je? Smeš. Da. Možda nađe u momka preko YouTube. Niksa Zizu je idući. Ko? Niksa Zizu. Jel to ono što... Smeš. Smeš. Ovo smeš. Ovo je baš dobar. Ja sam još rekla smeš. Da, smeš. Može. Balkan Fit, Tomislav Zovko. On mi je sladak, ali opet nije moj tip. Nije moj tip, pes. A dobro pa sladak je šta? Zlodan je. Zlodan je. Zlodan je. Meni je pes. Dobro pa sladak je šta, smeš. Ti meni smeš. Sada tako strogi. I tebi je smeš. To je. Svaka. Besa. Smeš. Idući je, vjerovali ne, Veki. Smeš. Lave Eles. On mi je onako... Pes. On mi je sladak. On mi je onako materijal za brata. Pa je puno starija od njega, realno nisam, pa mi je ono kao, ne znam. On je meni preslada. Ne, on je meni preslada. Ali mi je nekako baš materijal kojeg bi tijela za brata. Da. Možda rođaka, ajde. Drugo koliko, eto. Stefan Lazić. A on mi je pes. Pes. Nije moj džir. Really? Nije mi džir. Da vidim. Šminka je. Da. Šta je? Šminker neki. Umljiti mi se da smišan. Pa smišan. Ne, ja bi simpatičan. Ipak smeš. Meni je pes. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Janko! Ko je Janko? Janko je idući. A Janko mi je sladak. Ja ne znam, nisam mislila kao. A meni je on simpatičan baš. Aaaa, smeš. Meni je pes. A koliko on ima godinu? A nešto sitno. A baš mi pari peze. Meni pari da on dosta mlađe od me pa ću reći pes. Ali kad bude ovo, onda policija gleda ovo. Kada bude stariji, bit će teški. Ja vidim veliki potencijal u njemu, zato je meni smeš. Kako? Ma nije on meni s toga. Lip je kao sladak. Meni isto. Samo me pes radi toga.
Pa Fran Lauš, ja mislim, ili Laus. Lauš. Fran Lauš. Ok, ova mi čini jedan za smash. Njega bi smashala, da, da, smash, smash. Smashala bi. E pa ova je dobar. On je top. Ovo je tvoj. Ti si top. Može. Ima cur. Pa neka ima. Pa. Pa i ona bi ga smash. Smash. Imamo isto mišlje. Ovo je smash za curu. Ne, pa dobar. You go girl. Go girl. Good on you. Good on you. Čisto informativno. Davor Gerus. Davor. A meni isto pes. Onako kao ono... Simpatičan, ali ne motiv. Da, nije motiv. Ja bih nekako više volim tamo, nije, ne znam kako da to objasnim. A tako mi izgleda. Pa eto ljudi, moje mislim da ćemo mi ovdje stati jer ne možemo sjediti više youtubera. Ali to je to što smo se mogli sjediti. Pesali smo, smešali smo, snimali smo video prije ovoga, tako da mislim da ćemo ovdje stati. Sve što trebate napraviti je lajkati ovaj video, zabraviti nas na Instagramu i... Subscribe! Nadam se da vam se svidjelo, hvala vam što ste gledali i do idućeg puta. Ćao! I sad jiha! Jiha!